Ova česma je jedan od simbola našeg grada. Nekada je iz ove slavine tekla banjska voda. Prema mišljenju većine naših sugrađana, tako bi trebalo da bude i dalje. Ja sam tu česmu obnovio 1994. Ako se ne varam sa ovim radnicima iz javnog komunalnog preduzeća i mislim da treba da teče. 50 godina nije tekla, zašto ne bi puno? Pa mislim da ne bi. Zato što je tu banja blizu, a jednostavno ko hoće ima i tamo na ovom, kod hotela, na onim česmama i tako. Jednostavno mislim zato što neki puta se baš osjeća onaj sumpor i kad se prolazi za prolaznike i šetače, možda to nije, možda ima neki neprijatni miris i tako. Zašto da ne, tradicija neka, ne vidim neke posebne razloge da se to menja. Zato što treba čuvati neku tradiciju. Sad, da li je baš sve praktično, to ne znam, ali zbog tradicije da. Po meni bi trebalo da bi građani ipak mogli koristiti. Ako već teče u banji, to je neposredna blizina, ne znam koji bi bio razlog da ne teče. A odgovor smo potražili u javnom komunalnom preduzeću Obrenovac. Naime, u javnom komunalnom preduzeću Vodovod i kanalizacija nam je rečeno da ova česma nije u njihovoj nadležnosti. Ja vam mogu reći ono što su moje saznanja, to nije u moje delatnosti, nije u delatnosti moje firme. Održavanje te česme je u delatnosti javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. Ja imam istina neka bočna saznanja koja nisu potkrepljena projektima, dokumentacijom, izvedenim stanjem, da je na toj lokaciji postojao stari bunar, odnosno prvi bunar koji je kopan pre 1900. godine, i da je na toj lokaciji uvek bio spomenik i česma. Na bazi takvih informacija za koje ne može da se tvrdi da su pouzdane, pretpostavlja se zašto voda ne teče iz ove slavine. 1990. neke godine je rađena rekonstrukcija nove ulice. Imam informaciju da je jedan od banjskih bunara bio u funkciji te česme kao pojačanje. Opet imam pouzdanu usmenu informaciju da je radovima 1990. neke godine kad je to bilo, ta veza prekinuta, a voda je i dalje tekla na toj česmi. Dakle, sve ukazuje na to da ispod ove česme ili na lokaciji oko česme postoji prvi bunar. Treba prekontrolisati, videti o čemu se radi, napraviti dijagnostiku, defektažu i pustiti banjsku vodu u funkciju ako je moguće, a moguće je sve. Pre izvesnog vremena u jednom kratkom periodu sa česme iza banje nije tekla banjska voda. Letos za vreme radova na saobraćajnici S5, sticajem okolnosti taj bunar je ostao u saobraćajnici i prilikom radova je došlo do nekog oštećenja bunara za koga mi kao firma nismo znali šta je, pa smo angažovali nadležnu firmu geodetsku, geološku, koja je ispitala situaciju, koja je sanirala taj bunar i sada od pre 15-20 dana na česmi teče 100% banjska voda sa tog istog bunara. To je potvrđeno i analizama Zavoda za zaštitu zdravlja i našim ličnim uvidom. Dakle, potpuno je neizvesno da li će iz ove česme ponovo teći banjska voda. Za utehu onima koji koriste ovu vodu jeste mogućnost da je sipaju sa česme iza banje.